Miroslav je podigao glas sa svojim drugarom, došli su kod mene, ja sam kontaktirao, što je manje bitno, ali hoću kažem kronologiju. Mi uvijek, Vladan Vasić juče u presingu i koliko sam dobio informaciju, vi ste stali sa tim delom, jer nema trošara za ljudi. Čekamo projektnu dokumentaciju i rešenje i mislim da će sve da bude u redu. Je li tako? Da. E, sad to nije vaše, ali voda, kanalizacija, to treba se završi. Naravno. I tu isto radimo nove priključke, menjamo mrežu na pojedinim deonicama, da kažem, sve ono što je potrebno.